o različitim lukastvima demonskim. Postoji među zlim dusima demonima jedan zloduh, zvani prethodnik, koji nas iskuša odmah po buđenju, da bi oskvrnio naše prve misli. Posveti zato početke dana svoga gospodu, jer će dan pripasti onome kom ih prvome posvetiš. Jedan opitni podižnik mi je rekao reč dostojnu pažnje. Po ranome jutru već unapred znam kako će mi čita dan proteći. Među nečistim duhovima postoje i oni koji nam na početku našeg duhovnog života tumače božansko pismo. Oni ovo obično čine u srcima taštih, a pogotovo u srcima onih koji su učili svetovne nauke, da bi ih varajući ih malo po malo zaveli u jeres i huljenje. Ovako demonsko bogoslovlje ili bolje reći bogoborstvo prepoznaćemo po nemiru izbrkanoj i razuzdanoj radosti koja su tim trenucima javlja. Među nečistim duhovima ima i onih koji su lukavi od drugih. Oni se ne zadovoljavaju samo time da nas navedu na greh, već na savetu da i druge uvučemo zlo, da bi na nas navukli najteže muke. Znao sam jednog čoveka koji je svoju grehovnu naviku prenao na drugoga. Potom je pak došao k sebi, počeo se kati i odustao od greha. Međutim, učenik ko ga je naučio grehu nastavio da greši te je pokajanje učiteljevo ostalo bez ikakvoga ploda. Sveti Jovan Lestičnik